Zadružni savez Vojvodine i ove godine će učestvovati na Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu, već tradicionalno za vreme sajmske manifestacije nama u goste će doći Zadružni savez iz regiona, odnosno iz bivših jugoslovenskih republika. Svi su potvrdili dolazak, to je jedinstvena prilika kada na sajmu organizujemo okrugli sto i razmenjamo iskustva o zadrugarstvu, gde smo mi u regionu i gde su naše kolege kad je u pitanju region. Znači, to ćemo obeležiti subotu 11. maja na Novskom sajmu. Zatim imamo mnogo drugih aktivnosti. Učestvovat ćemo 15. To je sreda, na Dane voćara, jedinstvena prilika, i to će biti tradicionalna sreda svake godine, Dan voćara u Srbiji, što je dobar potez sajma. Znači, Zadružni savez Vojvodine će uzeti maksimalno učešće. 14. maja, utorak, nam u goste dolazi ministar Milan Krkobabić. Za nas izuzetno bitna poseta i dalje nastavljamo promociju 500 zadruga u 500 sela. U ponedeljak nama u posetu dolazi pokrajni sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, dr. Vuk Radojević, znači sa njegovim ekipom. Dolazi nam u goste takođe u posetu, što je jako bitno i to je aktuelno, generalni direktor DDOR-a, kompanije DDOR osiguranja, gospodin Đorđo Marškiđani. Zašto? Da se razgovaramo i dalje, nastavljamo sa njima saradnju osiguranja. Kao što svi znamo i vaši slušaoci, vremenske prilike su se promenile i mi nastavljamo, znači, saradnju sa kompanijom DDOR, jer je jako bitno za naše proizvođače. I puno to i tih dešavanja će biti. Znači, mi maksimalno iskoristimo, bar iz našeg ugla, kvalitetnu sajmsku manifestaciju, da plasiramo svoje ideje, da pokupimo i da čujemo nove ideje i da, znači, u narednom periodu koji bude ispred nas, to i realizujemo u realnom životu.